No, sada kada smo vas već pozvali sve na svečanost, red je i da vas upoznamo sa našim domaćinom. Domaćin koji nam godinama unazad omogućava da se ovako lepo sastajemo. Domaćin koji se suočava sa svim problemima. I rešava sve probleme. Uvek nasmejan. Uvek pošten. Robin Hood. Don Kihot. Gradonačelnik. Magister. Vladan. Vasić. Čuvar ključeva našeg grada, gospodin Vladan Vasić. Dobro veče, drago mi što ste me ovako lepo najavili. Hvala vama na aplauzu i dobrodošli svi na Svečanu akademiju povodom Dana grada. Želim da se večeras lepo i opušteno osjećate. Mi priređujemo ovu akademiju upravo zbog toga da na kraju godine, koja su uvijek stresne u Srbiji, kao što je bila 2016. godina, imamo jedno lepo veče. A 2016. je zaista bila dosta turbulentna, ali za nas uspešna. Imali smo izbore u Americi, tamo smo imali iznenađenja, u Pirotu nismo imali iznenađenja, hvala Bogu. Imali smo puno radova. Na infrastrukturi gradi se Koridor 10, imali smo uspešne projekte zahvaljujući Mišelinu i u privredi, ali imali smo puno manifestacije u kulturi, u sportu. I ja nekoliko puta unazad sam rekao i medijima van Pirota da Pirotđanci mogu da požele novu 2016. u 2017. da nam se ponovila, nam je bila uspešna. Ali ja svima vama pre svega želim dobro zdravlje u novoj 2017. godini. Pre svega da se lepo provedete u porodičnom okruženju. Ako i vi želite da vam se ponovi 2016. godina, nek vam se ponovi. Ako želite da je zaboravite, nek vam 2017. bude uspešnija nego do sada. Pa ćemo se u 2017. družiti na raznim događajima. Hvala vam.